sa nama. Devojke, baš me interesuje šta ćemo dobiti u ovoj rundi. Mislim da će vam se svidjeti. Dobit ćete gomilu živih bubašvaba. Pogledajte kako su slatke. Odvratno. Žao mi je, ali svejedno ćete morati da crtate. Ali radit ćete to uz pomoć ovih stvari koje ćete staviti na prste. Biće vam baš zgodno crtati njima. Neobično, ali svidjet će vam se. Ne zaboravite da imate samo 1 minut. Naravno da ne želim da dobijem bubašvabe, ali svejedno moram da pokažem svoje veštine crtanja. Mislim da ću nacrtati baš lepo. Nadam se, jer u suprotnom neću imati od koga da precrtavam. Prokletstvo, moja olovka se slomila. Šta sad da radim? Tako je, imam zarezač. Nadam se da će mi pomoći. Kakva lepota. Sad mogu ponovo da crtam. Šta se dešava sa zarezačem? Jao, sad sam sva u piljevini. Ali sam barem naoštrila olovku. Sad moram oduvati sve suvišno sa papira da bih mogla nastaviti da crtam. To je to. Hej, šta to radiš? Sad sam ja sva u piljevini. Ne brini, pomoći ću ti da se očistiš. Hvala puno. To je baš lepo od tebe. Naravno, posle ovoga se neću ljutiti na tebe. Šta je to? Odakle taj papir? Julie, hoćeš li prestati da se bacaš? Kakva drskost. Julie, kako ne shvataš da mi smetaš da crtam? Ostavi me već. Okej, sklonit ću ovo smeće. Jao, kakav lep crtež imaš. I njega ću pokupiti. Hej, gdje mi je crtež? Uskoro je već kraj izazova. Apsolutno si u pravu. Izazov je završen. Vreme je da pokažete crteže. Vita, mogla si bolje. Dislike. Mila, gdje je tvoj rad? Ne može tako. Sigurno nećeš pobediti. Julie, a ti se me obradovala. Stvarno mi se sviđa tvoj crtež. Jer je moj. Stop, devojke. Prestanite da se svađate, šta se desilo? Mada, ne želim da se mešam u to. Imam dovoljno svojih problema. Mila, dobiješ bubašvabe. Trebalo je da se trudiš. Kakav užas. Trudila sam se. Ja nikad nisam vidjela toliko bubašvabu odjednom. A šta to tamo leži na dnu? Nešto sjajno. Pa to je prsten sa pravim dijamantem. Blago meni. Da, prelep je. Devojke, ovaj put vas čeka još neobičnije nagrada. Da li volite morske plodove? Jer će neko od vas dobiti ovu ligavu, ali vrlo slatku hobotnicu. Da li se šalite? Fuj! A slikat ćete ovim bojama na staklu. Nadam se da ćete uspjeti. Vaš minut je krenuo. U djetinjstvu sam često slikala takvim bojama, tako da moram da pobedim. Juj, izgleda kao obična mrlja. Moram je izbrisati. Nemaš pojma da crtaš. Ja ću sada, za razliku od tebe, nacrtati nešto cool. Neka je naša nagrada grozna hobotnica, ali čak i ona se može nacrtati lepo i slatko. Mislim da mi baš dobro ide. Potpuno se slažem sa Milom. Osim toga što nam je lepša nacrtana hobotnica, to je manje šansi da ćemo dobiti pravu. Juj, meni se završila plava boja. Nadam se da Mili neće smetati ako pozajmemo nje. Hej, devojko, jesi tražila možda dozvolu? Da vidimo kako će ti se svidjeti kad ova bojica zauvek postane tvoja. To je super prank. O ne, šta je bilo? Kako da je odlepim? U redu, prvo moram da završim crtež. Vita, šta si ti nacrtala? Nešto jako ružno. Kakva noćna mora. Pričati tako je baš nepristojno. Morat ću da te naučim pameti. Sa slomljenim staklom više nećeš reći tako. Ne, šta sad da radim? Ne želim da dobijem hobotnicu. Mada, lepa koju sam koristila za prank mi može pomoći. Odlična ideja.
Devojke, nemate više vremena. Pokažite crteže. Julie, svaka čast. Tvoj crtež je divan. Vita, na tvom platnu je neki užas. Nažalost, ovo ne mogu prihvatiti. Mila, i od tebe sam očekivao više. Gde si stigla da razbiješ platno? To je jako tužno. Mislim da će biti fair ako hobotnicu dobiju obe takmičarke koje su prekršili pravila challenge-a. Vita i Mila, hobotnica je vaša. Ha, tako je. Hajde, jedite je. A ja ću to gledati i smijati se. Nemojte ništa pričati. Svejedno ćete morati da je pojedete. U redu, probat ćemo. Uj, to je odvratno. Nisam mislila da je tako loše. Sad mi je još strašnije da je probam. Jao, stvarno gadna. Julia, zašto se ti smeješ? Neću dozvoliti da mi se neko smeje. Vita, hajde da joj pokažemo ko će se zadnji smejati. Slažem se, Julie, hvataj. Hej, šta ste uradili? To je odvratno. Sad imam krakove umjesto kose. Kako sad da živim? Baš ste bezobrazne. A koja će biti treća runda ovog izazova? Ovaj put ste imali sreće. Pogledajte kakav slatki pas će otići neko od vas. Crtat ćete na nečem vrlo neobičnom na svom licu. Morate da izgledate kao ovaj pas. Opet ćete imati samo 1 minut. Krenite. Ne smijem da izgubim. Stvarno želim da se sprijateljim s ovim psom. I ja isto. Dakle, moram požuriti. Da, svi mi želimo da dobijem takvog slatkog prijatelja. Nekad sam već crtala psa na licu. Nikad nisam mislila da mi ova veština može zatrebati. Jao, devojke crtaju baš lepo. Moram ih sprečiti. Hej, šta ste uradili? Sve ste upropastili. Žao mi, ali nisam ja kriva. Znaš šta? Eto ti, više nikad mi neće smetati da crtam. Jel tako? Onda eto i tebi. Neka ti se sve spere. Zašto me toliko ne voliš? Baš ste ružne. Sad izgledate ne kao pse, već duhovi. Samo mene ne dirajte. Nemate više vremena. Vreme je da odlučimo ko će postati vlasnik ovog psa. Vita, to je užasno. Dušo, ne smeš te da gledaš. Mila, nisi ništa bolja. Ono što si nacrtala uopšte ne liči na psa. Julie, ti si dobra. Upravo ti dobiješ novog prijatelja. To? Pogledajte kako je lep. I sladak. Šta gledate? Morala sam nekako da se borim sa konkurentkinjama. A šta to tako smrdi? O ne, sladak pas je učinio nešto vrlo ružno. Uj, to je odvratno. Mi dobijemo psa, ti samo njegove kake. To će biti fair. Devojke, u ovoj rundi vas čeka ekstra nagrada. Pogledajte kakva lepa ogrlica. I dobit će neko od vas. Crtat ćete ovim flašicama u kojima se nalazi lepak sa šljokicama. Mislim da će biti super. Vreme je krenulo, hajde. Sigurno znam da će dobiti ovu ogrlicu. Ostalim devojkama neće lepo stajati. Kako iscediti ovaj glupi lepak? O, sve je uništeno. Kako da ga sad sklonim? Možda ću moći da ga prekrijem drugom bojom? Ne, neće. Šta da radim? Julie, nije smiješno. Sad ću ti ja. Gotovo, ne diraj me, ja crtam i apsolutno ne znam kako da nacrtam ogrlicu. Ali ni drugi ne smeju dobiti. Mila, ne ljuti se, ali morat ćeš da osjetiš snagu ovog lepka. Sve ide savršeno. Treba samo dodati nekoliko kapi crvenog lepka. Neverovatno. Šta je to? Zašto mi se flaša zalepila za ruku? Julie, jesi li to ti uradila? Ja, ne, to je Vita. Jel tako? Onda i ti ćeš morati da saznaš koliko je dobar ovaj lepak, ali ne na ruci, već na licu. Eto ti. Ha, mislim da je baš lepo stoji. U pomoć. Skinite sa mene taj užas. Sad nemam pola lica. Moram hitno vratiti obrve na mesto. Mila, džabe si me dirala.
Pokazat ću ti ja. Stop, vreme je isteklo. Pokažite mi šta ste nacrtali. Vita, opet ne valja. To je užasan crtež, ali bez uvrede. Julie, nisi bolja. Devojke, šta je bilo sa vama? Znate da crtate? Mila, dobro je što me ti uvek raduješ. Mislim da su svi već shvatili da nagrada ide Mili. Čestitam. Kakva lepota. Sad ću biti najlepša devojka na svetu. Julie, da li ti želiš tako? Hoćeš da ti dam da je probaš? Naravno da hoćeš, ali ja neću. Baš si bezobrazna. Onda je neće niko dobiti. Šta si uradila? Tek sam počela da se osjećam kao princeza. Bila je tako lepa. Devojke, trebali ste da vidite svoje nezadovoljna lica. Da li je ovo naše prvo jelo? Super! Opa, torta! Kakva velika! I ja bih htjela da probam. Jedva se suzdržavam. Hajde već da je probamo. Ne žuri, Julie. Još nismo pogledali svoje kartice. Eto, uzmi. Alex je u pravu. Moramo početi od njih. Super. Mogu li zati tortu? A ja da odgrizem pače? Ispade da ja ne mogu ništa da radim, prokletstvo. Ali ne pristajem na to. Dajte mi barem kremu. To je protiv pravila, Julie. Ne možeš to da uradiš. Kako ukusno. Nemoj više to da radiš, inače mi neće ostati šta da liđam. Super. Torta je stvarno prelepa. Želim još. Jao, koliko kreme. Može se lizati do kraja života. Prestani, Alex. Sad je moj red. Mila je u pravu. Dosta ti je za danas. Jao, mazao sam nos. To je još bolje. Imat ću šta da jedem. Ja tek krećem da jedem. Bože, kako je ukusno. Sad me sigurno nećete zaustaviti. Ne mogu to mirno da gledam. Moram da se umešam dok nije pojela svu tortu. Daj nama, molim te. Naravno da ne. Neću nikome dati. Jel tako? Onda, eto ti, Mila. Pusti me, Alex. Celo lice ti u kremi. Nema veze. Sad će ti i vi to biti malo slatko. Htjeli ste to, zar ne? Pogodila si Julie u oko. Baš smešno. Šta tu radiš, Mila? Sami ste tražili. Hajde da nastavimo. Imamo novo jelo. Ovog puta moram ga ja otvoriti. Ne mogu da verujem. To je kaktus. Plašim se da je previše bodljikav. Joj, jeste. Kako boli. Nisi trebala dirati kaktus rukama. Dobro je što imam flaster. Daj da ti ga zalepim na prst. Hajde, hvala puno. Šta bih radila bez tebe, Alex? Tako je mnogo bolje. Vadi kartice. Molim te, daj da vidim šta je tamo. Super, neću morati da diram kaktus. O ne, moram ga lizati. A ja ću ga jesti. Želim da vidim to. Počni, Mila. Pa ne, bolje ti. Ne, puštam tebe. A ja tebe, kreni. Prestanite. Pući će mi glava od vas. Igrajte papir, kamen, makaza, pa pošteno odlučite ko će biti prvi. To nije loša ideja. Hajde da probamo. To, pobedila sam, ti počinješ. Alex, zašto si to uopšte predložio? I bez tebe bismo se dogovorili. Juj, kako boli. Izgrebala sam ceo jezik. Pogledajte, igle su se upili u njega. Kakav užas. To je bio prank, a vi ste poverovali. Nije smešno, Julie. Moraš sad da lizneš još jednom. Samo ne ovo. Ali imam ideju. Treba obrijati kaktus, nakon toga će postati bezbedan. Uključit ću turbo režim, super. To mi odgovara. Tako će se sigurno trasiti igla. Društvo, pogledajte, uspela. Čak mi se i sviđa. Mogla bih da radim kao frizer za kaktuse. Prestani, sve igle lete u nas. Gotovo. Šta ste rekli?
Ups, baš mi je žao. Da, hajde liži sad taj kaktus. U redu, nemojte biti nervozni. Sad je lako ispuniti taj zadatak. Nažalost, taj trenutak je ipak stigao. Sad je moj red. Uj, to je vrlo gorko. Uopšte mi se ne sviđa. Kako je smešno gledati ovo. Mila, šta to radiš? Izvini, Alex, nisam mogla da odolim. Neka te opameti malo. Evo našeg novog jela. Ja ću ga otvoriti. To je ogromna lizalica, cool. Wow, kako je velika. Nadam se da ću moći bar da je lizem. Hajde dobro da promešamo kartice da bi sve bilo pošteno. Super, moći ću da pojedem lizalicu. Jao, ja je neću ni probati. To mogu da ližem lizalicu. To nije fair. Prestani da se ljutiš, Mila, to neće pomoći. Sve je već rešeno. Izvini, Alex, ali ja ću početi. U redu, pustit ću te. Zašto si bacila smeće u mene? Nisam ni primetila. Julie ne može zagristi lizalicu. Šta to radiš? Joj, izgleda da je poludela. Svejedno nećeš moći razbiti tu lizalicu. Da ćemo još vidjeti. Uzet ću čekić. Predomisli se, Julie, molim te. Ne mogu da verujem. Čekić je pukao. A tvoj plan je propao. Daj mi tu lizalicu. Znam šta treba raditi s njom. Pa mogla bih i ja da je ližem. Ja, to će dugo trajati. Ne znam čime da se zauzmem. Možda da uradim manikir? Gotovo. A šta dalje? Pokušat ću da odspavam. Ne, neću. Alex, koliko još? Hajde da ubrzamo stvari. Mila, odmah mi vrati lizalicu. Izvoli, nisam ni mislila da je uzmem. Samo sam htjela da ti pomognem. Kakav cool uređaj. Tako ću pojesti lizalicu mnogo brže. Super, smanjuje se. Pa, ostalo je još malo. To ću moći da zagrizem. Daj mi lizalicu. Jo, kako je mala. Reci hvala da je barem to ostalo. Hvala, Alex. Šta je ovo? Ovdje ima nešto osim karamele. Shvatam. To je žvaka, super. Jao, mogla sam je ja dobiti. Julie, nemoj da duvaš tako velike balone. O ne, balon je pukao. Alex, ipak si bio u pravu. Ha, Julie se zapetljala. Jel osjećate da miriše na nešto trulo? Mislim da smrad dolazi ispod poklopca. Fuj, Julie, u pravu si. Bojim se da zamislim šta je tamo. Zašto si skinula poklopac? Sad ćemo se ugušiti. Ali neko će ipak morati da proba ovu ribu. Tako da bolje što pre da počnemo. O ne, moram je lizati. A ja da grizem. A ja ništa. Najsrećnija sam. Juj, moja glava. Mislim da nema razloga za zabavu, Mila. Ako se toliko plašiš, Alex, ja ću da počnem. Fuj. Bolje da se ne približavam ovoj ribi. Jesi li se predomislila da je ližeš? Ne može tako. U redu, morat ću da igram po pravilima. Ne, ipak sam se predomislila. Neću lizati ovu ribu. Zašto? Jer se plašim. Ali nisam kukavica, pokušat ću ponovo. Alex, pusti me. Samo ti pomažem da završiš zadatak. Nisam tražila pomoć. Gotovo, sad je tvoj red i nećeš mi pobeći. Joj, zašto si to uradila, Julie? To je odvratno. Oko za oko, Alex. Ko diže poklopac? Zombi? A nešto nije raspoložen. Onda možda Wednesday. Ju, ovo je smrdljivi beli luk. Vampiru se ovo sigurno neće svidjeti. Hajde da vidimo vaše kartice. Zombi će da ga liže. Wednesday odmara. Ali vampir će da ga grize. Ne, neću to raditi. Nisam mislila da si ovakva kukavica. Zar se stvarno plašiš ove mrvice? Prestani, mogu isisati ostatke tvoje krvi. Dobro.
Hajde, polizaću beli luk. Eto, gotovo. Svidelo mi se. O, smislio sam sjajnu ideju. Wednesday, gledaj me u oči. Zaklinjam te da pojedeš beli luk umjesto mene. Wednesday, moraš pojesti beli luk. Wednesday, jedi beli luk. Moram jesti beli luk. A jedem beli luk. Ja moram. O, treba staviti prst u njegovo uvo. Joj! Fuj, ovo je odvratno. Vampiru, zašto sam jela beli luk umjesto tebe? Sad ću te onesvestiti. I šta to tako lepo miriše? Možda Wednesday? Ne. Možda zombi? Fuj, kakav smrad. Onda taj miris sigurno dolazi iz poklopca. O, to je komad svežeg mesa. Znam, prvo kartice. Šta ste dobili? O, zombi liže meso. Vampir ne radi ništa. A Wednesday će da jede meso. Vidim da nije srećna. Wednesday, hajde da se zamenimo. Hoćeš karticu sa ništa? Odlično. Jao, šta se dešava? Pravila se ne smeju kršiti. Ja ću prvi. Moram samo da poližem. O, baš ukusno. Sviđa mi se. Ne, zombi. Nemoj lizati svo meso. O, molim te, prestani. Fuj, meso u tvojoj pljuvački. Moram iseći deo koji sigurno neću jesti. Vampiru, ovo je za tebe. O da, toliko sam gladan. Prelepo. Treba mi daska i struja. Ja sam prava domaćica. Sad ću spremiti ovo meso. Odlično. Dosta. Sada prebacujem sve na tanjir. Malko bibera. I može se probati. Ukusno. O, kakva frizura. Ne preporučujem da me dirate. Drugari, hajde svi zajedno da skinete poklopac. I... Wow, kakva lepa torta. Pokažite kartice. Aha, vampir grize. A Wednesday liže. A zombi ništa, odmara. Hoću tortu. Ne može. Jao, izvini. Gde mi je ruka? O, evo je. Pileći batak. Ali sirov je lepši. Nemoj mi više bacati ruke. Jel ti jasno? Moram ih posle tražiti. Dok se vi svađate, ja ću polizati tortu. Sviđa mi se. Jao, kakav užas. Moj jezik je postao šaren. Vampiru, uzmi ovu tortu. Sa zadovoljstvom. Sad ću je probati. Ej, skloni se, zombi. Kvariš mi apetit. Jao, fuj. Ne volim slatko. Jede mi se pače sirovog mesa. Ej, vampiru, hoćeš mi dati tortu? Molim te. Naravno, uzmi. Nije mi žao. O, da. Ovo je ukusno. Jao, kakav užas. Zombi je oduševljen. Zanimljivo, šta se sada nalazi ispod vašeg poklopca? Oho, to je mozak. Zombi je već uzeo sebi mozak. Iako još niste ni izvukle kartice. Ne može tako. Pokažite svoje kartice. Oho. Vampir će da liže mozak. Zombi će da jede. Kakva sreća. A Wednesday odmara. Dobro je. Počinjem prvi. Sveži krvavi mozak. Fuj, krv je jučerašnja. Zombi, možeš jesti. O, da. Probat ću taj mozak. Nadam se da pripada nekoj pametnoj osobi. Da bih i ja postao pametan. Da. Sad ću odmah da ga probam i postati pametan. Veoma ukusan mozak. Svež je. Ne osjećam ništa. Čudno. Znam kako da proverim. Treba da rešim nešto iz matematike. 2 plus 2. Čekajte, znam odgovor. Tačno, bit će 5. Postaću veliki matematičar. Ne, ipak nije 5. Glupi zombi. Što je ovo? Bale?
Ukusno. Jao, povratit ću. Šta ste dobili? Pseća hrana? Sigurno nikome se neće svidati. Pa možda će se barem zombiju dopasti. Wednesday liže. Vampir ne radi ništa. A zombi će da jede. Zombi je srećan. Zombi, ali to je ružno. Dobro, prvo ću ja početi. Moram samo jednom da liznem. Izgleda užasno. Ali uradit ću to. Fuj, ništa gore nisam jela. A mene su hranili do 3. godine bubašvabama. Zombi sa ti. Vampiru sve sam uradila. Zombi uzmi. Gledajte, sad ću uhvatiti. Zašto neće? Zaboravite. Neću više pokušavati. Ješću ovu hranu ovako. O, da. To je najlepši doručak. Oduševljen sam. Vampiru, hajmo odavde. Mogu li podići poklopac? Hoću. Ovo su rezanci. Super. Hajde da vidimo kartice. Zombi nema ništa. Vampir liže. A Wednesday jede. Čekaj, stari imaju prednost. Meni već 450 godina. Prvi ću ja polizati sve rezance, a onda ću dati tebi. O, da, to je prelepo. O, jao, zašto je tako ljuto? O, ne, kakav užas. Dobro, menjam plan. Wednesday, uzmi ovo. To je super jelo. O, da. Spremna sam odmah da probam. O, izgleda nerealno. O, da. Zamisli, ovi rezanci su ljuti. O ne, šta se dešava? O, zašto je tako vruće? Ojoj, kakva vatra. Zombi će spasiti Wednesday. Trenutak. Daj ovamo, sad ću ja tebe spasiti, Wednesday. O da, uspelo je. Hvala, ali sklonite od mene. Vreme da saznamo šta se ovog puta nalazi ispod poklopca. Tamo je sigurno nešto ukusno. Wow, to je pomfrit, odlično. A zombi će da jede. Wednesday ništa. Nemoj da se ljutiš. A vampir će da liže. Super, vampir počinje. Imam krv sa ukusom kečapa. Da, ona odlično ide uz krompiriće. Sipat ću malo i probati. O da, to je ekstra. Želim da poližem svaki krompirić. Čekajte malo, skoro sam završio. Hej, Wednesday, ne može. Da, sad je moj red. Ja jedem pomfrit. O, gledajte, imam očnjake kao ti, ali od krompira. Zar nije smešno? Ti ne razumeš moje šale. To je prelepo. Jao, jede kutiju, zamisli. Da. O, drugari, pred vama je već nova hrana, podignite poklopac. Limun, bije. A šta imate na karticama? Zombi će da liže, bit će kiselo. Vampir će da grize. A kod Wednesday ništa. Hajde da počnemo. O, ja sam prvi, jel da? Dobro. Ne osjećam nikakav ukus. Ojoj, kako kiselo. Sad ćemo ti pomoći, pljuni. Hvala, mislila sam da ću umreti drugi put. Vampiru, sad ti. O ne, ko je smislio da stavi ovdje limun? Tako odvratan. A još i safu zombijevoj pljuvački. Dobro je što ima maramicu. Gotov si, vampiru. Pljuvačka moja. Tišina. Dakle, vreme je da probam taj limun. O, dobro je što imam moćnjake. Mogu probušiti limun i sediti sav sok u čašu. Da, napravio sam odličan sok. Sad ću ga probati. Ju, kako kiselo. Što? Zaista želite da popijem sve to? To je previše, ali ću izdržati. Joj, utrnulo mi je lice. Prestanite da se smijete. To je moj
kurir stigao. Odmah ću otvoriti. O, čao. Evo vaš novac. A ovo je za mene, jel da? Odlično, hvala. Sad ću vidjeti šta mi je donao. Wow, kakve ogromne daske. Oj, teške su. Polako. A šta još ima? Jao, kako je čudna. Našla sam nešto. Ovo također liči na deo kreveta. I bušilica. Sad ću izaći iz kutije i krenuti da pravim krevet. Super! Imat ću najlepši krevet. A nije me uzalud tata učio da koristim alate. Ovo sam završila. Sada mogu staviti dušek. Još malo i gotovo. Ne može biti da ova seljanka imala bolju sobu od mene. Sad ću i ja naručiti sebi sobu iz snova. O, a evo mojih kurira i radnika. Dobar dan, evo vaš novac, tamo je moja soba. Dobro je, sredite. Vidiš, Mari, moja soba se sastavlja za par sekundi. Samo budite pažljivi sa mojim igračkama, obožavam ih. Eto, završili smo. Sviđa mi se kako ste odradili, ali ovdje sigurno nedostaje mojih slika. Da, tako je bolje. Hvala vam puno. Doviđenja. Oho! A ja ću napraviti nešto bolje. U moje sobi je nekako prazno. Tačno! Ima super ideju. Trebao mi ove šarene zavese i ovaj cool stolnjak me privlači. Super! Sad ću napraviti lepe zavese za moju sobu. Odlično! A moram nekako ukrasiti zidove. Uzet ću karton i makaze. Eto, dobila sam slatki kalup u obliku cveta. Uz njegovu pomoć mogu napraviti lepe šare po celoj sobi. Samo mi treba boja i četkica. Sad ću vam pokazati kako se to radi. A nije tako teško. O, pogledajte, odlično mi ide. Joj, preslatko. A baš mi se sviđa. Šta? Pa dobro, cvjetići. Imam još jednu super ideju. Od ovih štapića od sladoleda može se napraviti super polica za razne cool stvari. Odlično! Okačit ću je ovdje i staviti cvet, a ovdje će živjeti patkica. Super! Šta još ima ovdje? O, čarapa! Pa, mislim da je sveža. Dakle, moram da umotam čarape zajedno ovako. Ne, tog nije dovoljno. Treba mi više čarapa. O da, tako je mnogo bolje. Pogledajte kakav cool tepih sam napravila. Nečega definitivno nedostaje. Znam, imam još stolnjak. Napravit ću od njega viseću mrežu. O, divno. Super! Tako je mnogo bolje. Ej, ćao, Ema. Šta? Pa ona mene kopira. Zdravo, zdravo. Devojke, dođite kod mene u posjetu. O, evo ih. Idem da otvorim. Ćao, Rachel. Ćao, Jessica. Hajde, prođite. Ovo je moja nova soba. Da, znam da je prelepa. Hajde da zatvorimo zavese. Da nas moja siromašna cimerka ne gleda. Što? Zašto? Pa dobro, naći ću ja čime da se zauzme bez vas. O, ovaj znak deluje korisno. Sad ću ga uzeti. Flašica kole, super. A šta je u smeću? Wow, još flaša, super. Dakle, moram staviti flaše kole ovako, a na njih saobraćajni znak. Odlično, to će biti moj sto.
A gde je moj meda? O, evo ga. Zdravo, prijatelju. Imam par slatkiša za tebe. Hajde da napravimo našu žurku. Šta? Zašto je ta seljanka još uvek srećna? Devojke, sad ćemo pustiti karaoke. Najglasnije. Što? Zašto tako glasno? O, znam šta da radim. Halo, moja cimerka je napravila preglasnu žurku ovde. Odlično, dobro večer. Pođite za mnom. Evo ih. Sad ćemo sve rešiti. Devojke, šta radite ovde? Ne smete slušati muziku tako kasno. To je prekršaj. Sad ću sve rešiti, ne brinite. O, ovo je već druga priča. Dajte mi to. Izvinite, ne mogu vam pomoći. Što? Kako to? Dobro, rešit ću ja sve sama. O, ideja. Imam balon. Sad ću ga naduvati i zakačiti za plafon. Moram privući Eminu ekipu kod mene, onda će biti malo tiše. Od ovoga ću napraviti disko kuglu. Imat ću najbolju žurku. Ostalo je sve to zalepiti na balon. Odlično mi ide. O, da. A sa glasnom muzikom će se telefon i zvučnik izboriti. Hajde da se zabavljamo, Medo. Juhu! Šta se tamo dešava? Još jedna žurka? Ema, izvini, ali idemo kod tvoje komšinice. Zdravo, Mari. Došli smo kod tebe. Ostavile su mene i otišle kod neke seljanke. Kakav prelep manikir imam. Šta je ovo? A miš? A, majko mila. Mari, spasi me. Tamo je miš, otere ga. Šta, miš? O, ćao, kako si sladak. Ostavit ću te sebi. Baš mi je trebao kućni ljubimac da mi ne bude tako dosadno. Čak znam kako da ti napravim super kućicu od kartona. Sad ću iseći potrebne detalje. I dobit ću super kućicu. A mislim da ti trebaju još zavese na prozorima. I tablica sa imenom. Ti ćeš biti Miki. Ajde u kućicu, mali. Sad si moj najbolji prijatelj. O, preslatko. I meni treba kućni ljubimac. Halo? Da, čekam vas. O, evo mog novog prijatelja. Nema nikog? Čudno. O, pogledajte ovu slatku kraljicu svih kuca. Ti ćeš biti Phoebe. Sad sam tvoj nova vlasnica. Odlično. Sad ću te očešljati da budeš lepa kao ja. I treba će ti još nekoliko ukrasa. Wow, izgledaš na $1.000.000. A evo i tvoje hrane. Jedi, mala moja. O, da li se Mikiju svidjela Phoebe? Mislim da je ovo 100% ljubav. Ne smemo im zabraniti da budu zajedno. Hej, stani, Phoebe. Ti nećeš ići kod tog lodara. Stani! Hej, Miki! Stani! Mom Mikiju se zaista svidjela tvoja Phoebe. Ovo je zabavno. Opa, društvo! Sad ste dobili nudle. Mike ima najjeftinije nudle. Britney ima žele nudle Haribo. A Jane? Nevjerovatno, to su zlatne nudle sa pravim zlatom. Mike, ozbiljno? Ja sam takve nudle vidjela samo na smeću. Ja mislim da su baš dobre. Samo što su čvrste. Moj zub. Ojoj, ispao je, kakva šteta. Ali nema veze, svakako ću pojesti ove nudle. Joj, kako boli. Znate šta, prelazimo na plan B. Neću da lomim nudle, nego ću samo da ih skuvam. O, napolju je taman kiša. Sad ću skupiti vodu. Odlično. Nije loše, ali treba mi više vode. I sedit ću svoju majicu. Da, tako je. A sada mogu jesti. O, njam, njam, njam. Uj. Ma dajte, to je veoma ukusno. O,
Ostalo mi još malo na licu. Ja sam završio, ko je sljedeći? Hoću ja. Ja obožavam žela nudle, tako da ću ih rado pasti, ali neću jesti štapićima, nego električnom viljuškom. Ona će sama namotati nudle i neću morati da se trudim uopšte. Da, savršeno. A sada mogu probati. A šta ako pritisnem ovdje? Mike, što si uradio? O ne! Sve se razletelo po sobi. Izvini, Britney, nisam hteo. Žao mi je. Kakav užas! Ne brini, sve ću skupiti i mogu čak i pojesti. O, strašno! Ostale samo jedna nudla. I ona je bila baš ukusna. Dakle, sad je moj red. Kao što vidim, vaspitana sam ovdje samo ja. Stavit ću salvetu, uzet ću štapiće i mogu probati svoje divne nudle. To je veoma ukusno. Jao, Jane stalno pravi nešto od sebe. Da? Baš me briga šta vi mislite o meni. Ja sam najbolja. A ovaj ukras mogu staviti na sebe. Sada izgledam još skuplje. Hej, što bacaš salvet u mene? Sad ću ti se osvetiti. Imam magnet. Tako ti treba. A, šta se dešava? Ovo nisam očekivao. O ne! Moja divna kosa! Kakva sramota! Da, sladoled! Ja sam dobio sladoled sa Sunđer Bobom. Super! Ja imam najskuplji sladoled na svetu. A ja imam kornet sa sladoledom. Obožavam ga! Ja ću početi. Da vidimo. Jao. On izgleda sasvim drugačije nego što je nacrtano na pakovanju. Ali to nije problem. Bitan je ukus. A moj sladoled je baš ukusan. O da. Ukusno, ali malo. Britney, hoćeš mi dati svoj sladoled? Što? Nemoj ni misliti. Ovaj sladoled je samo za mene. Obezbeđenje? Halo? Neko pokušava da mi ukrade sladoled? Gospođice, ja sam ovdje. Pođite sa mnom. Ali ja želim da poližam sladoled. Konačno mogu uživati u sladoledu na miru? Kakva si cicija, pustite me! O, da, prelepo. Dobro, neću više. Poverovao si! Ne, pustite me! Samo ću da lisnem jednom. Samo jednom. Izvini, Mike, ali ja sam već sve pojela. Možete da idete? Hvala. Baš ste bezobrazni. Naljutio sam se na vas, ne diraj me. Jeste li završili? Onda je sad moj red. Moj sladoled se mora jesti samo kašikom od zlata. O da, izgleda posebno ukusno. Priznajem da ništa ukusnije u životu nisam jela. Mada koga ja lažem? Takav sladoled jedem svaki dan na svoj jahti. O da. Mogu probati sladoled, Jane. Mike, jesi li normalan? Ne diraj moj sladoled svojim prljavim rukama. Jao! O ne! U stvari, o da! To je veoma ukusno. Konačno sam ga probao. Ljudi, povraća mi se. Kakav je ovo užas. Neću da jedem to, nema šanse. Kako slatku tortu sam dobila. Jedva čekam da je probam. Britney, vidi moju tortu. Izgleda da je ona jako skupa. Ova torta je za mene. Što bi, to je moja torta. A tvoja torta ispred tebe. Hajde, jedi je. Kako ste bezobrazni. Ali šta da se radi? Moram je probati. Kakav užas, ne, ja ne mogu. Čekajte, pa ja imam svog batlera. Batleru, dođi. Ovo moraš pojesti. Šta ti nije jasno? Ovo moraš staviti u usta. Jel ti jasno? Shvatio sam. Sad ću sve uraditi. Nikad nisam vidio da gospođica Jane tako nešto jede. Dobro, otvorite usta. Kakav užas. Šta si uradio, glupane? Beži odavde. A vi prestanite da se smete. Britney, sad ti. Okej, vrlo rado ću probati svoju tortu. Odseći ću sebi komad. Ona je čak i unutra roze. Prelepo.
ukus je još bolji. Neverovatno. Blago njoj. Želim da budem još komad. Ova torta se bukvalno topi ustima. Zadovoljna sam. Britney, požuri. Maj, nemoj mi smetati da uživam. Neću nigde da žurim. Jedva čekam da probam svoju tortu. A šta da ti radim? Sačekaš malo? Gotovo. Ne mogu više da čekam. Jedi. Hej, Mike! Pokvario si mi šminku? Gotovo, sad je moj red. O, konačno mogu da probam nešto skupo. O, to je zaista ukusno. Predobro. Znate šta? Ješću ovu tortu rukama, baš me briga. Pravo zadovoljstvo. Mike, to je nekulturno i prestani da bacaš tortu u nas. O, ja sam već prejao. Aj, mam još ceo sprat. Juj. Mike je tako smotan. Baš tako. Mi smo u bioskopu. Usporite, stanite. Pokažite mi vaše karte. Da, naravno, Jack, daj karte. Karte, naravno. Evo ih. Uzmite, molim vas. Ok, sve je u redu. Molim vas, uđite. Hvala puno. Film je već počeo. Sedite brzo. Kako zanimljivo. Uzgred, kokice su baš ukusne. Da, i meni se sviđa. Film je ekstra. Kokice su super. Želim da pojedem sve odjednom. Jao, nema ih više. Uvek žuriš, Chelsea. Jack, imaš punu kantu, uzet ću malo. Šta to radiš? Skloni ruke. Eto, prosula si mi sve kokice. Deco, jel sve u redu? Mislim da bi trebalo da izađete odavde. Hajde, ustajte. Pomoći ću vam. Ne mogu se odvojiti od gledanja filma. Hej, gde ste nas doveli? Vidim da volite da jedete, zato vam predlažem da učestvujete u izazovu. Nemam pojma šta nas čeka. O, neke kartice, da vidimo. Jao, morat ću da jedem polako. A ja brzo, kao što volim. Zlatna sredina, nije loše. Pitam se šta ćemo da jedemo. Rezanci, super. Izgledaju baš dobro. Jedva čekam da ih probam. Ja ću da počnem. Da vidimo šta imam ovde. Aha, štapići. Verovatno ih treba otvoriti. Ovako. Polako. Bez žurbe. Nemam gde da žurim. Jao, to će dugo trajati. Bolje da krenem da jedem. Glupi štapići, nikako ne mogu da ih odvojim. Skoro sam slomio zube. Zato što si slabić. Nisam, uspeću. Joj, kako boli. Pogodio si mi u čelo. Izvini, nisam hteo. Kako da jedem jednim štapićem? Pokušat ću ovako. Ne, to je loša ideja. Kakvi lepi, ravni štapići. Čak će i Mary uskoro početi da jede, a ja sam još gladan. Dosadilo mi je to. Jao, koliko rezanca se namotalo na štapić. Zašto se nisam odmah setio toga? Je li ukusno? Mnogo. To je najbolje što sam ikad probao. Kako je, Mary? Ne mogu da skinem pogled sa štapića. Nećemo da joj smetamo. Hajde da ja pojedem svoju rezanci. Treba će mi salveta. Sad mogu početi. Da vidimo kako ćeš se snaći sa štapićima. Zašto si ih bacila? Ne trebaju mi. Bolje da uzmem viljušku i nož, kao što sam navikla. Pa mogu početi. Jao, rezance stalno padaju. Viljuška i nož mi također ne odgovaraju. Moram da smislim nešto drugo. Znam. Ješću ovako. Odlično mi ide. To je to. Uspela sam. Sve sam pojela. Svaka čast. Čestitam. A šta je kod Mary? O, rezanci. Odavno sam htjela da ih probam. Konačno mi ustima. To je prelepo. Hajde da uzmemo Marynu porciju i onako ništa neće primetiti.
Želim da uživam u svakom trenutku. Čudno, gde su nestali moji rezanci? Niste vidjeli ništa? Joj, boli. Tako vam treba. Sljedeći put nećete krasti tuđu hranu. Upravo je. Nova runda, super. Da vidimo šta imamo ovdje. Opet sporo. Dobro, navikla sam već na to. Ja nisam protiv srednje brzine. A ja sam zadovoljna brzim tempo. Ljudi, ovo je pizza. Ja ovdje toliko sira, super. Taman sam ogladnio. Oduševljena sam. U redu, dosta priče, hajde da počnemo. Ja sam prva, kao i uvek. Požuri, Mary. Počet ću od ovog pačeta. Najviše mi se sviđa. Jao, kako se sir lepo razlači. Chelsea, nisam spreman da te čekam 100 godina. Mislim da je ovo pače premalo. 2 će biti taman. Kakav apetit. Pizza je nevjerovatna. Mislim da će biti bolje da pojedem sve odjednom. Ovako. Ovo izgleda kao pravi sendvič, super. Jack, baš si brz. Svaka ti čast. Mogao bih da jedem još brže, ali hteo sam da malo produžim zadovoljstvo. Sad ti, Chelsea. Šta da radim? Znam. Savit ću picu kao rolnu. Super, to je cool ideja. Sad ću je pojesti za par sekundi. Jo, pizza mi se zaglavila ustima. Ne brini, pomoći ću ti. Hvala, nisam mogla da je zagrizem. Spasio si me. Trenutak sreće je blizu. Pizza mi je skoro u ustima. Gde će? Ups, izgleda da je pala, nema joj spasa. Ostalo mi je samo malo pače testa. Šteta, iako je to bolje od ničega. Završila sam. Stalno nemaš sreće, Mary. Šta? Jel su to kaktusi? Ali bodljikavi su. Ne razumem kako ćemo ih jesti. Plašim se, ne bih hteo da probušim jezik. Izgleda odvratno. Mislim da je to jako ružno, ali spremna sam da budem prva. Kako god hoćeš. Srećno, Chelsea. Prvo moram da proverim koliko je ovaj kaktus bodljikav. Dajte mi malo vremena, sve ću saznati. Mislim da će to dugo trajati. Počni, Mary. U redu, sad ću. Joj, moj jezik. Kako boli. Chelsea, pogledaj ovo. Neću odustati. Sad će mi ovaj kaktus vidjeti. Osjećam da će biti nešto zanimljivo. Upravo si, Jack. Sam je tražio. Tako je bolje. Nisam to očekivao od tebe, Mary. Plašim se. Odvedite me odavde. Previše si impresivan, Jack. Jao, dobro si mu se osvetila. Ljudi, zašto tako galamite? Šta se dešava kod vas? Ne zaustavljaj se, Chelsea, inače nikad neće završiti. Eto, sreli smo se. Joj, kako gorko, fuj. Ne mogu ni da zamislim taj ukus. Ne brini, uskoro ćeš ga osjetiti. Možeš početi, Jack. Neka prvo Chelsea završi. Hajde, Chelsea, požuri. Dodaj gas. Izgleda da nemam izbora. Joj, moj prst. Op, izgleda da sam oduvao iglu. Pokušat ću još jednom. Radi, super. Kaktus je potpuno čist. Sad ga mogu probati. Mary, bila si u pravu, to uopšte nije lepo. Gadan je. Želim da ispljunem sve i operem jezik. Kako te razumem? Već sam blizu. Konačno smo se sreli. O ne, kako boli. Dugo sve shvata. Imam ideju. Iseći ću sve igle makazama. Ovako. Još malo. Odlično. Ja opet moramo da čekamo. Mislim da je najbolje uzeti pincetu. Daj da ti pomognem, Chelsea. A ja predlažem prijač. Ovo je najbrži način. Uspelo je. Nema na čemu, Chelsea.
Ostala je još jedna igla. To je to, sad mogu da probam. Hajde, Chelsea, možeš ti to? Zašto si to uradio, Jack? Teo sam da ti pomognem.